čitaj za 5. Wow, pa mogli bismo da pevamo. Tata, može? Može, idemo samo refren. 3 i... Opa, opa, 1, 2, kratke priče čitam ja. Opa, opa, 1, 2, 3, kratke priče čitaj ti. Opa, opa, 1, 2, kratke priče čitam ja. Opa, opa, 1, 2, 3, kratke priče čitaj ti. Wow, kako ste dobro otpevali. Ej, ja imam jednu ideju. Koju? Mislim da uz melodiju pesme Čitaj za 5 može da se otpeva azbuka za naše drugare sa YouTube kanala Čitaj za 5. Može! Može, Zorane? Može, hajdemo. 3 i... A, B, V, G, D, Đ, E, Ž, Z, I, J, K, L, J, N, N, J, O, P, R, S, T, Č, U, F, H, C, Č, Đ, Š. Hoće! Ja! Može! Ajmo, Irina! Zorane? Idemo. 3 i... A, B, V, G, D, Đ, E, Ž, Z, I, J, K, L, J, N, N, J, O, P, R, S, T, Č, U, F, H, C, Č, Đ, Š. Wow, Irina! Kako si to dobro otpevala! Hvala. Mama, mogu bi ja sad sam da otpevam? Može! Želiš brže ili sporije? Brže. Može. Zorane? Evo, idemo. 3 i... A, B, V, G, D, Đ, E, Ž, Z, I, J, K, L, J, M, N, J, O, P, R, S, T, Č, U, F, H, C, Č, Đ, Š. Wow, Vaso, kako si dobro brzo otpevao azbuku. Baci 5. Ko će sada da peva? Jao, vas dvoje, pa zaboravili ste na mene. Ajde, izlaz, ajde. Zoki, jel mogu sad ja jednom da otpevam? Može, idemo. 3 i... A, B, V, G, D, Đ, E, Ž, Z, I, J, K, L, J, M, N, J, O, P, R, S, T, Č, U, F, H, C, Č, Đ, Š. Hajde jednim velikim ćao da pozdravimo naše drugare sa YouTube kanala do sledećeg klipa. Jel može? Može! Ćao!